Naravno da sam se pitao i naravno da me ta izjava i ta optužba duboko pogodila, i ne samo mene, nego i moje prijatelje, i moju porodicu, i moju decu, sve ljude koje i volim, i dao sam im i pažnju i ljubav. I ne samo to, pogodila je suštinu moga bića. Jer ovo je ozbiljna optužba. Ovo je nešto što je zločin. Uvek sam duboko i mislio i znao i verovao da je silovanje možda i veći zločin od ubistva. Ja baš takav utisak imam, da sam optužen za ubistvo. Morao sam da vam se obratim, da ukažem na jednu stvar koja je krajnje loša za naše društvo, a dešava se dugo. Da se ljudi osuđuju preko medija. A ne tamo gde treba. Svako od vas može biti, kao što i jeste kroz medije, i žrtva i sudija. A ako ste sada sudija, sutra se može desiti da ste upravo vi žrtva. E sad bi nešto progovorio na način koji će vas možda iznenaditi. Volio bi da se obratim moje koleginici i ženi Danijeli Steinfeld. Danijela, ako sam te ikad u bilo kom trenutku, u bilo kom potezu ili nekoj misli ili možda slučajnom gestu ili namernom gestu uvredio, povredio, ponizio, i ako sam bilo koju ženu u svom životu na takav način uvredio da je ona stekla utisak da sam ja nekulturan, nepristojan, da sam primitivac, agresivac, predator ili već kako me zovete u medijima, onda se duboko i iskreno izvinjavam i tebi, Danijela, i svakoj takvoj ženi koja se na takav način osjetila ugroženom, poniženom ili podcenjenom. Ti verovatno imaš svoje razloge i svoje namere i ja to neću dovoditi u pitanje, ali ja moram zbog optužbi koje si učinila da se branim i nameravam da se branim i pred tužilaštvom, ako treba i sudom, i ako treba i na poligrafu, nemam nikakav problem s tim, i ako treba pred doktorima, i to može da bude tema, nemam problem s tim, a i pred Bogom. Spreman sam da stavim ruku i na Bibliju i da se zakunem na bilo kom mestu gde postoji uverenje da ona sila odlučuje o svemu, o našim dušama. Reci istinu, Danijela. Samo smo bili partneri u poslu. Maksimalno sam se trudio da shvatiš koju ulogu igraš, a neko ko bude i gledao snimak te predstave i čitao tekst ili govorio o njemu ili ko je gledao, jasno će videti odakle poreklo ovog tvog ponašanja. Ali kao što u predstavi nije bilo realizacije našeg seksualnog odnosa, jer si bila u predstavi po tekstu, po liku i onome što sam ja igrao, zaljubljena u mene, pošto se to nije desilo ni u predstavi, znaš i sama, nije se desilo ni u životu. Znači, i ti i ja, a i Bog, znamo da ti ni i ja nikada nismo imali ni ljubavni odnos, ni neku vezu, niti smo imali seksualni odnos. Nikada. A bilo bi dobro da pustiš taj razgovor u celini, da bi se videlo i da bi ljudi koje si spakovala da me kažnjavaju i anatemišu kao monstruma, zaključili o čemu smo mi pričali i s kojom pozitivnom energijom sam ja s tobom razgovaro i ti sa mnom kao pravi prijatelji. Možeš misliti da li je logično da ti, ako si pobegla iz Srbije zbog silovatelja koji kažeš da sam ja, razgovaraš 4 godine kasnije s njim tako srdačno, tako prijatno, s takvim posvećenjem, a desilo ti se tako nešto. I da li je logično da kažeš da si oterana iz Srbije i da takvu priču prodaš svima zbog toga što sam ja taj koji razlog tvog odlaska u Ameriku, kad svi koji su radili predstavu, pa i samo pozorište, i ja lično, i moja žena,
koja je gledala sve to, zna jako dobro da si govorila da odlaziš u Ameriku. Ako si zamislila da tvoja karijera treba da postoji na ovakav način, sumnjam da će to biti uspešan put, a s druge strane, teško je nositi stigmu i zašto bi jedna žena koja ima neke šanse u životu koristila ovakva sredstva da bi ponizivši nekog čoveka i uvredivši njegov život, pa ako hoćeš i njegovu dušu, pravila sebi neki profit. To je nedostojno. I nas kao glumaca, i nas kao partnera, a to je nedostojno generalno, ja isto, zaista mislim to, i žene. Nemoj to raditi. Ne treba ti to. Zaista to mislim.